Dobar dan, dragi gledaoci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije WhatsApp. U nastavku gledate priče koje smo spremili samo za vas. Slađa Allegro proslavila je svoj rođendan na romantičnom putovanju sa suprugom Zoranom. A pre nego što je stala pred prestoničku publiku, sa nama je podelila utiske sa čini nam se ponovljenog medenog meseca. Slađo, evo i ovako pred kamerom, srećan ti rođendan. E pa hvala ti, 18. dan, drugi put, dobro je, sve u redu. Ali kažu ljudi za iskrene čestitke i prave, nikada nije kasno, nema veze koliko je dana prošlo. Istina, i sad kad sam razmišljala šta tebi čovjek da poželi, onda sam se setila da si zapravo i napisala da stvarno imaš sve. Pa imam ništa, samo da budem zdrava i da sve ide onako kako treba, eto. Mislim, ide i za sad, ali eto, nek se nastavi ovako sve i dobro je. Brojiš li godine? Ma ne, brojim čisto da znam koliko svećica treba da se kupi, koliko treba da jako dunemo, ali ne brojim, mislim da je to totalno nevažno. Mislim, nevažno, za neke stvari je važno, ali uglavnom nije važno, zato što je definitivno ono što nosite iznutra, nešto što je, se ne broji tako tim godinicama. I eto, trudimo se da ne mislimo koliko ih ima, nego da mislimo lepo. A ako ne brojiš svoje, znam čije brojiš, pa je ovdje rezervisno. Jeste, da. Pa moja mama se nekako nadala kad sam ja trebala da idem u porodilište i kada je sve to bilo, kažu jedan datum, pa ti onda nešto kao pomere, znaju žene koje su rađale o čemu pričam. I onda je nadala se, rekla je, pa možda i prebaciš, pa možda kao ipak Mila bude nekako bliže tvom rođendan ili čak možda na isti dan. Ali to se nije dogodilo. Zoran kaže da bi to bilo idealno, da konačno pravimo žurku samo za dečiji rođendan. Da prestanem ja više da slavim. Ali eto, ništa, ne vredi, mora da se slavi. Jel si ove godine organizovala nešto? Nisam. Ove godine sam baš bila dobra po naš kućni budžet. Bila sam fina i ne, stvarno sam odavno nekad u nekoj priči rekla da bih voljela negde da otputujemo zajedno, ali da to nije posao i da budemo sami. I stvarno je on to sve slušao i pažljivo lepo organizovao, tako da smo bili par dana u Grčkoj i stvarno smo se sjajno proveli. Kaže mi danas moja Alex, kaže, pa tako ste delovali kao da ste se tek smuvali. Tako da lepo je bilo, nisam planirala ništa, možda neku večeru za možda band i tako, roditelje, sestru, a možda i ne, možda im kupim po pljeskavici samo, ili neki mekić. Dovoljno, ali sad kad ti rekla kao čestu kao da ste se tek smuvali, stvarno si, mi smo navikli da ono uz tebe, ali tako nekako na Instagramu i to mi... Nismo navikli da vidimo javno tako neke čestitke i onda nas je baš iznenadio i baš je bilo lepo zaista. Jest. Pa dobro, on nešto ne voli pretjerano da se slika, ni da se snima, ni da daje ikakve izjave. Kaže da to nije mesto za njega i dobro, poštujem to stvarno, ali dobro, taj neki naš privatni život vrlo često podelimo na Instagramu zato što to ili bude nešto duhovito ili bude baš porodično, to nema nikakve apsolutno veze sa Slađom Allegro, nego baš sa Slađom Dragaš i to je neka naša privatnost kao i svaka druga, nevezana za posao. I u principu radimo što osjetimo u trenutku, ja bar tako generalno kroz život idem, ne pravim neke specijalne planove velike, nego prosto kako me ponese, a mene svašta nešto ponese i to tako. Eto, delimo sa ljudima koji me vole, a ima ih puno stvarno što je ovih dana po ko zna koji put su dokazali da su tu i oni što, stvarno ima puno ljudi iz posla i ovako koje sam upoznala kroz ovaj posao koji su mi onako baš postali dragi i nekako su uvek svi tu za neke naše, da kažem, važne datume, da li je to milen rođendan, da li su to slave porodične i eto tako za rođendan, stvarno se prisjetim da stvarno ima puno ljudi koji, znam da su tu čestitku napisali stvarno od srca. Ima i onih koji namjerno zakasne pa neće da budu među svom tom gužvom pa hoće da budu posebni, pa ima svašta nešto, ali lepo je svakako. Ja volim sve proslave, sve rođendane, sva slavlja, kakva god da su, samo me zovite, idem svuda. Nosim poklone, igram, malo pojedem, malo i popijem.
Zoka malo više, ali dobro. Da, pa dobro, to je normalno. Da. A kaži mi, jesi sad napunila baterije za ovo burno leto i turbulentno pretpostavljanje? Pa, mi gledamo da nešto... Malo smo reorganizovali život i posao od kada je Mila došla u naš dom. I malo dajemo prednost porodici i tom nekom našem malom svetu. Imamo još jednu kolegu iz benda koji ima porodicu, ima dva sina, Bogu hvala i evo ovaj... I tako da gledamo da se iskombinujemo da svima bude dobro. Da posao ne trpi, a da sa druge strane porodica ne trpi, što je najvažnije, i da za sve bude vremena. Nije kod nas svaki dan, ali uvek ima nešto. Pogotovo u ovom letnjem periodu, pogotovo radni dani. Ima puno kolega i prijatelja koji baš radnim danima prave neke svoje privatne proslave, pa i to treba ispoštovati i otići i sve to. Ali meni je to drago i ja volim da, kao što sam malo pre rekla, volim da me zovu da idem svuda. Posao je dobar, stvarno je dobro. Ova letnja sezona je uvek ovako turbulentna. Ja sam malo, da kažem, onako birala ovog puta da ne budemo baš puno odsutni od kuće i da to bude 2-3 dana najviše u toku sedmice i da ostatak vremena onda možemo skupa. I tako mi svake godine skoknemo malo do Crne Gore par dana, onako sva troje zajedno. Ove godine ćemo čak ići baš kad ja imam nastup u Budvi. I normalno onda početkom septembra po starom običaju Alegrovskom ide jedan malo duži odmor da, eto, mislim, napunimo svi možda baterije i eto, spremamo nešto novo, svašta nešto lepo. I tako da jedva čekam. Bravo koncept počeo je od obične Instagram stranice koja na svakodnevno objavama podsjeća na period 2000-ih godina. A onda je za sve ljubitelje muzike tog perioda organizovan festival koji je okupio izvođače koji su nas vratili u detinjstvo. Previše sam uzbuđena, hektika je čitavog dana oko pripreme, vidite, specijalni kostim baš za ovaj događaj. Ja mislim da će biti ludilo. Pa nastupala sam skoro u Crvenki pred ovako mnogo ljudi, tako da nisam pravila neku veliku pauzu. Bunda od Nerca, naravno. A da li je bolja, da li prešalite Bunda od Nerca ili Gabriel Porsche? Pa to je samo u pesmama, znate. Ja želim nešto sasvim drugo. A šta je to? Zdravlje. Samo zdravlje. Zdravlje, ljubav, sreća, sve ovo je propratno. Ino, a u što me steže? Ovo se pojavilo, pa ima oko 5000, ali omladine. Kako reaguješ na taj moment da ovdje su sve otprilike deca koja su, pa ješ ja pevam svoje hitove, a nisu bili ni rođeni kada si ih snimila. Koliko pa, ti to informuje? Naravno da mi je informovano, jer to znači da sam snimala neke van vremenske hitove koji se i dan dana slušaju. Ima više od 5000, ima 10000 dana. Mnogo se u posljednje vreme pisalo i o tom trapenom stanju iznova i iznova. Kako je sada to? Sve super, u najboljem redu i ne želim više da pričam na tu temu, da se vraćamo unazad. Pričamo o novim pesmama, o novim nastupima, o koncertima i to je to. Ali nedavno je također i o svom mom sinu, stvarno ne želim više da govorim, zato što svi ovi natpisi koji se vrtu u krug 15-17 godina unazad, to šteti mom sinu i zbog njegovog posla i ja stalno apelujem već godinu, dve unazad na sve vas novinare i urednike svih portala da više ne spominju mog sina, pošto sam i juče dobila poruku od njega da mu stvarno to smeta i utiče i na njegov posao i na privatni život, pošto on nije javna ličnost i mislim da treba da se zaštiti na neki način, pošto su mnoga deca od nekih javnih ličnosti zaštićena, imam i ja pravo da
da se i moj sin zaštiti toga, tih naslova i izbacivanja njegovih slika u novinama. Mi smo navikli, pevali smo pred najviše 150.000 ljudi, tako da je ovo i malo. Mi imali smo skoro koji je bio na sajmu i bilo je zaista fenomenalno, ali nekako, valjda, pošto smo sad nosili po klubovima, onda nam sad ovo se kao dođe nešto kao normalno. Jedino što nam je drago, što smo zaista presrećni, što je to u našem gradu, u Beogradu, i što ovi ljudi koji su ovde, su ovi ljudi koji stvarno vole našu muziku, koji znaju sve naše pesme, i moram da kažem da smo imali čak i problem koje pesme sve da pevamo, pošto smo trebali prvo da pevamo samo 4, pa su nas onda zamolili da pevamo 10, pa ako možeš malo više. Imali smo, znači, odabir pesama, jer ovo su ljudi koji znaju sve naše pesme, tako da smo uspeli nekog jedno desetak pesama da izdvojimo za ovu noć. A sa kojom pesmom ćete započeti večer? Sa Spasive. Prvo ćemo... To je postalo baš veliki hit u poslednjih. Jeste, da, onako želimo, posle sve ove energije koja dolazi, da malo prvo umirimo, da se ja pripremam psihički i onda da grunemo da to bude onako kako treba. Mi ste objavili pesmu u Hitna pomoć 2. Da. Da li planirate da objavite i Spasi me sad? Pa ne. Ne, Spasi me je jedna autobiografska pesma koja je zaista nešto onako što nosimo iz srca i duše. I sad smo u tim godinama da više takvi problemi valjda ne mogu da nas zadese. Sad se spašavamo, držimo se jedno za drugo. Sad se držimo onoga. Sad se držimo, ne puštaj me sad ono. Da, tako da ne verujem da će neka balada da bude, mislim, nikad ne reci nikad, ali što se mene tiče, kod mene samo mora da je vrcavo, ja imam tu energiju, tako da i ovo što izdržim u ovoj pesmi, ovako da iskuliram, je dobro. Ljudi, stvarno nam je stvarno velika čast. Ja sam stvarno uzbuđen, jer ovo je ipak potvrda da ipak ono sve što smo radili godinama se stvarno vredelo. I onda kad ti dobijaš toliko poruka, mi smo dobili hiljade i hiljade poruka od ljudi koji nisu mogli da kupe karte za veče kada mi nastupamo, samo upravo zbog tih pesama. Tako da je za mene, za nas, ovo jedna velika potvrda da treba da nastavimo dalje da radimo. Eto, stvarno, meni je, pogotovo Beograd, Beograd je... A za ceo Balkan... Ono što svi žele, tako je. Mi smo imali tu sreću da pevamo u našem gradu po raznim klubovima, ali verujte mi da je san svake grupi, svakog pevača da peva u Beogradu, pred beogradskom publikom, to je kao neki ono... Top, topova. Mada mi volimo sve, naravno, kažem, nije nam prvi put, tako da ja nešto i nisam toliko koliko je san. Ne, ona ima, Natalija ima neverovatno jednu stvar. Ona sad ovako deluje mirna, malo je ono, znaš, ali kad izađe, ja je kažem, ženo, šta se s tobom dešava? Stani, smiri se, imamo još da pevamo. Ma ko ona skače? A sad ona kulira, a ja sam uzbuđen. On je pobegao, ali tata ga je uhvatio da nas snimi, da imamo snimke, jel? I to je bilo kao, jao, jel moram? Ja rekao, moraš. Tako da, mislim da je ovo sad za njega stres. Već je rekao, kad je izlađe, jao, mama, oni već slikaju, ja kažem... Znate šta je nama rekao kolima čovek? Dečko. Aha, vi pevate ovde, ovde pevate vi. Vi pevate ovde večeras, aha, dobro. A koje pesme, šta pevate vi? Aha, dobro. Znači, čovek je izgubljen u svemiru. E, alo, čoveče, ti mora da shvatiš da su ti mama i tata trike fix. A on kaže, pa dobro, znam, ali mnogo ljudi kaže, šta je ovo? Pa da je... To je sve njegova generacija. Da. Da, pa meni je drago zbog toga, zato što Ja bi nisu bili ni u planu kad su vi imali... Da, tako je, tako da sam jako srećna zbog toga i drago mi što, eto, su prepoznali te prave pesme koje su pravljene sad kad nisu ni bili planu. Natalija da pola je povukao. Pola, procenite sami. Kako kad, nekad je na mamu, nekad je na tatu. Ali lud je na mamu u svakom slučaju. Samo su rekli da si ti večeras natrano. Thank you.
da nešto ne obraćam baš pažnju. Da, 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 da. On ima devojku, ima dobru devojku, tako da, da mislim da je danas mnogo bitnije imati kvalitetnu vezu nego kvantitet. Kad sam ja bio mlađi, bilo je drugačije. Ali pošto je Deja na mamu, super je dečko, tako da. Pa iskreno, za mene ovo je jedno novo iskustvo, tako da osjećam pozitivne vibracije u svakom slučaju. Osjećam, kažem, pozitivne vibracije, tako da mislim da će ovo da bude stvarno nešto za pamćenje. Hitovi, hitovi, samo hitovi. Nije Ana, nije Marija. Sada ovdje ima 5000 ljudi, kažu i preko. Je li ima onako malo neke odgovornosti kada je takva količina ljudi u pitanju? Zaista, ja imam uvek onu pozitivnu tremu pred svaki nastup. To je baš ta odgovornost i to je nešto što gdje čovjek mora da se spremi psihički. Nije lako izaći pred 5000 ljudi, ali to su zaista ljudi koji su došli tu zbog nas. To su ljudi koji nas vole i mislim da posle prve pesme se to gubi. Sa kojom pesmom ćeš krenuti? Sa damom? Nije Ana, nije Marija. A dama, kako misli da će da bude? Biće treća. Reci mi, nemate pjesmu u Beogradu, pašku? Pa iskreno, ja sam napravio pauzu. 3 godine me nije bilo u medijima, ani na nastupima. Trebao mi je odmor. Radio sam 20 godina prethodnih punom parom. I onda mi je trebao i odmor i napravio sam studio, dobio porodicu, 2 ćerkice, tako da sada iz ove perspektive idem u narednih 20 godina. Jel se porodica malo promenila onako kao čoveka? Zar se ne vidi? E, ali sada stigu ona je. Da? Sad je izašao. Da? Kako je pokorio se YouTube? Mahiti je zaista jedan po meni onako kompletan umjetnik i mislim da njegovo vrijeme tek dolazi. Moja sestra Alisa koja je radila tu pjesmu, pisala muziku i tekst i ta kombinacija Bosne i tog nekog zvuka koji oni nose u saradnji sa mnom se pokazala kao nešto jako dobro. I naravno Ivona moja i djeca i to je sve nekako zaokružilo priču i dalo jedan zaista dobar efekt. Hvala vama. U nastavku gledamo vesti koje su obeležile dan za nama, kako na portalima, a tako i na društvenim mrežama. Pevačica Dijana Janković, poznatija kao DDJ, proslavila je ćerkin drugi rođendan. Raskošna zabava odvijala se u vili na Vračaru, služio se roze šampanjac, DJ je puštao R&B muziku, a torta je bila u obliku dvorca na nekoliko spratova. Sve je bilo u inicijalima Mini Mouse. Jako se radujem što smo proslavili Dajanin rođendan kod kuće. Napravili smo intimnu zabavu. Dajana je bila oduševljena poklonima i tortom, sve vreme je igrala i pevala. Ona već obožava da se šminka, menja stajlinge, tako da nema sumnje da je na mene povukla ljubav prema modi. Otkrila je pevačica DDJ. Mala Hana gori u bikiniju. Pevačica Nataša Bekvalac otišla je na porodično letovanje sa ćerkama i iznenadila mnoge kada je objavila fotografiju naslednice u zelenoj majici i zelenom donjem dijelu bikini, pa su usledili pozitivni komentari. Dok su neki pisali da je Hana ista majka, drugi su davali pohvale na račun savršene linije. Stomak do zuba i širok osmeh. Pevačica Marija Mikić treba svakog trenutka da se porodi. A ona se oglasila na svom Instagram profilu tako što je objavila sliku iz bolnice i napisala: samo nasmejano i hrabro u nove pobede. Sad već brojimo sitno. Toliko mi pišete i toliko je poruka, htela sam samo da vam se zahvalim na vetru u leđa.
dokaz da žena ženi može da bude drug. Jedva čekam da vam se javimo u tandemu. I stigli smo do kraja današnjeg WhatsAppa, ali mi se vidimo već sutra u isto vreme na istom mestu kada vam donosimo nove priče o poznatima. Vi do tada čitajte Red Portal i slušajte Red Radio. Vidimo se!